Tih 17 godina u tom novom veku imamo jako malo kritičkih osvrta na filmove koji su nastali, imamo ih, naravno imamo kritičare koji kontinuirano rade, ali jednostavno javila se potreba da se svi filmovi, neke filmove smo potpuno zaboravili, neki su nestali sa tog nekog, kako bi rekao, i medijskog i bilo kakvog drugog plana, tako da je bilo jednostavno, javila se potreba da se podvuče crta i da se vidi šta su radili u tih 17 godina, posebno s toga što Filmski centar Srbije, a ova knjiga je jedan od dokaza toga, sad ima mnogo ambiciozniju politiku što se tiče domaćeg filma.